Zaradio sam... Evo da vidite. Za ovih koliko, šta sam rekao, 16-17 dana. Da ovako kliknem. Revenue. Evo ga. Jesi vidio ovo? Jebote, neću da ga lepo fokusira. Znaš kao ono, ja... A vidite da je 5,6K. Jesi vidi? Koji youtuber, kako zove, sme da pokaže ovako koliko zarađuje? Ljudi, zato što ja ne krijem, ja plaćam porez za razliku od nekoga ko možda živi u Drmnu.